Dobrodošli, dragi moji, u još jedan video recept i kod mene u kuhinju. Danas ćemo da pripremimo finu zdravu čorbicu od povrća koje nađete u frižideru i kuvanih jaja. Ja ću je pripremiti sa šargarepom, prazilukom, paštrnakom i spanaćem. Povrće očistite, operite i iseckajte na kolutove ili na kockice kako želite. Izdinstajte na 2 kašike ulja i sipajte vodu da prekrije 1-2 litre. Kada je ovo korenasto povrće skuvano, dodajem i spanać, njega kuvam samo 2-3 minute, tada dodajem i začin, znači možete dodati šta hoćete, kocku za supu, ja sam dodala vegetu i biber. Sklonite sa šporeta i narendajte 2-3 kuvana jajeta i to je to, čorba je spremna da se posluži. Moji ukućani vole sa kiselom pavlovkom ili kiselim mlijekom, ja još sebi dodam u tanjer i limun. Podelite ovaj recept i naravno očekujem vaše utiske na isproban ovaj recept i ostale recepte. Hvala vam što me pratite i što kuvate sa mnom. Ljubim vas sve puno i pozdravlja vaša Ivana.